Do kraja godine treba da završimo valjenje krvi kod ovaca i vakcinaciju ovaca protiv bolesti plavog jezika i vađenje krvi kod koza i ispitivanje na bruceloze. Znači tu malo kasnimo, ali do kraja novembra nadam se da ćemo i ove dve akcije uraditi. Što se tiče ovaca, negde smo završili tri četvrtine ovaca. A kod koze morda 20%, ali to bomo v novembru eh, in morda do polovine decembra završili. Ponovno opominjam, da je to izuzetno težko vreme, ko se zaradi svinje in zaradi obilaska tih eh, gazdinskega, na katerih se čujo svinje, v glavnem 80% ljudstva ide in obilazi hiše, kjer se čujo svinje.